Za najveći, najpovoljniji i najraznovrsniji izbor dresova posjetite sajt FYY Sport, link imate u opisu klipa. Veliki pozdrav svima rođaci, ja sam Joe, dobrodošli u moj kanal i danas košu dresu klipa radimo reakciju na najsmješnije, najluđe, kako god želite da kažete, skrimene razgovore o futbalu. Znači, nemam pojma da li je ovo montaža, da li je nešto fake, ali rate svejedno, klip ja mislim da će da pokida, tako da vidjet ćete o čemu se radi. A vi ako ste novi na kanalu, samo se subscribeujte i upalite zvonce, pošto YouTube je ponovo zajebo stvari, tako da krećem polako na video. Pa da vidimo što se radi, opa De Bruyne. Kažem, vrate. Ovo je vrate, konačno smiruje samo čuješ Kevina. Puštimo da pričam, puštimo da pričam, realno, vrate, svega mi. Ko neko je uvjeti, ovo je stvaran doktor, vrate. Kevin poludio, bukvalno ne znam što da kaže. Ođe, što je ovo? Jo, znam, ovo je bila reakcija prošli klip. Šta kaže, haha, kaže ga daj mi oči, ne znam koji je originalni prevod za motherfucker, tako da ne znam šta kaže dalje, je malo nervozan, pušti ga brate, puga nemoj. Jao, najgora scena ove godine, svega mi, šta kaže Ronaldo Goinu, kao smiri se, jeli, šta smiri se, kao ti Goin, dobro, rate, Goin poludio, rate, dobio crveni karton u 20 sekundi, a dobro, mislim, okej, potez Ronaldo smiruje ga, šta nam uradimo ođe, a što je ovo, ipak bu, kaže, come on, šta? Haha, šta kaže, ti si broj jedan, number one, papa, nam pojma nja što je ovo. Šta kaže, you can speak now, priču sad, rate, nema pojma nešto, neka prozivka, neka. Ono kad je Kalius napravio grešku, kuku mene, rate, ono, finale Liga šampiona. I šta je ovdje skriveni razgovor, pa ne vidim foru, rate, ovdje, dolit ćemo poslije prići da kapiram šta. Dobro, rate, znamo da je napravio grešku, vidjeli smo to, taj gol 15.000 puta. I dolazi mu Bale, šta, kaže mu. Žao mi je za tebe, rate, jao, duša, zaplakat ću, neću. Šta je ovo? Pita ga, rate, šta ga, pita ga da li gledaš svjetsko prvenstvo, pa gleda ga kad nema Amerike, šta mi radim. Šta kaže? O, umrljio nešto, malo nervozan ko objašnja Pogbi, to me ne interesuje što on govori, pošto čovjek me ne interesuje, ne zanima me. Ajde, rate, Pogba, dobit ćeš crveni karton od Mourinha, bježiš iz tima. Ajde, bježi, Pogba, idi u Juventus, igraj. Neću prevoditi ovo što je rekao, pošto zaista ne interesuje šta kaže ođe. Ja, čini Conte Messi, ko drago mi je što igram poti tebe, ko praviš razliku, ti si najbolji igrač svih vremena kao po njemu. Ja pa ima nija šta je, ali mu se Conte malo uvlači, ko da zna da će uzeti Barcelonu. Možda i uzme, šta znam, glupam, gluposti. Ali šta je ovo, penal na Suarezon, dobro, brate, da li je ovo penal bio, ne znam. Znači, prvo nije sviran faul, koliko se ja upoznat s ovom situacijom, pa da mu dolazi pik, jesi vidio faul, druže, vidio sam. Ide, vrate, na VAR, kaže šta kaže, osereš sebe, vrate, dobro, moram da prevodim bukvalno što kaže Vasquez, ali dobro. Šta je ovo, penal, PSG, čini mi se da ovo trebalo Cavaniju da bude prvi strelac. Dolazi Neymar, lagano, daj mi to, ne mogu, vrate, ja pucam, ono, fazon, ja pucam za najboljeg strelca i pogodi prečku, pa ti pucaj, druže, još 15 puta. Nemoj da ih govoriš loše iza leđa, šta, vrate, što vam kaže Messi, nema pojma, kaže da ga ne poštoje, nema pojma, nema šta je ovdje. Sporno, ali jo, ovo je nešto poslije VAR-a. Haha, vidio ovo Hakim i Asensi nešto priča koje si vidio, sad tako jesam, ali ne znam što se dešava tu, jedan pa ima nija Amravac sa sudijama, ko nešto dopisivanja. I šta kaže poslije, VAR je sranje, jel tako? Tako je, slažem se, VAR je govno, jao, sudija, autogram i Ozil, ovo znam, brate. Znači, lagano da sudija Ozilu da se potpiše na žuti karton, tako da boli ga ovo. Igrač Valencije nešto pjevaju Griezmannu, nema pojma nja šta je ođe, kao kaže šššš, čuti, nešto, čuti bre, dolje će spavam, mrš pa šta dio, tako nešto im je rekao. Ali dobro, nabodi ga petom, u svakom slučaju, šta kaže Pike, to je to, nešto, nema pojma nja. Kaže, nemoj da se zjebaš sa mnom, Suarez, nema pojma nja šta je, ali mnogo psovki, to mi se ne sviđa, tako da, izvinjam se rođaci, neće se ponoviti uvećam. Previše psovki, brate, nema veze, to je bio takav video, bukvalno sam morao da prevodim sve što ne govore, tako da nemojte da vi zamenite što vam kaže. Znači, reakcija je bila kratka i jasna, ali pišite komentare koji je video bio najsmješniji, tako da laganica, ovo je bio danas klip. Bila je reakcija, pošto nisam imao vremena da snimim bilo šta drugo, priče za vikend ludih klipova, tako da laganica, rođaci, ako ste novi na kanalu, samo se subscribeujte na kanalu, palite zvonce, da ne propustite sljedeće klipove, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!